Ova nedelja obeležava se kao dečija nedelja. U današnjem vremenu svakodnevno smo izloženi velikom broju teza i teorija o tome koji su to najbolji načini da vaspitamo našu decu i usmjerimo ih tako da budu dobra, vredna, pametna i poštena. Da izrastu u ljude na koje ćemo biti ponosni. Generacije koje su, nažalost, većinski vaspitavane po sistemu da je batina iz raja izašla, sada su, najblaže rečeno, suočene sa potpuno novim metodama u kojima se iznad svega neguju dečija osjećanja, dečija prava i osobenost. Upravo u tom generacijskom raskoraku, kada je u pitanju ne samo kućno vaspitanje, već i učenje uz izazove sredine, očigledno je da se prilagođavaju i najstariji i najmlađi. Po logičnom, prirodnom sledu deca treba da uče na primjeru svojih roditelja, ali se kao neminovno nameće da u tom procesu uče i jedni i drugi. Podstaknuti ovom temom, pitali smo naše sugrađane šta je to što odrasli mogu da nauče od dece. Sve, da budu pošteni, dobri, da ne lažu, da ne kradu. Boga mi svašta. Pametniji su nego mi. Odrasli? Da. Odrasli ne mogu ništa da nauče od djece. Nežnosti, strpljenju, ponekad i smehu. Jao, svašta. Pre svega iskrenost. Ovaj novi rečnik. Te šerovanje, te, ne znam, lajkovanje i slično. Ponašanju, ali možda i u poštovanju puno više nego odrasli. Jako puno. Zato što su odrasli već jako pokvareni, a deca su dobra. Iskrenost. Iskrenost. O kompjuterima, telefonima, moj unučad mene puno još nauče od toga, a i u njihovoj nekad toj spontanosti, ljubavi. Prvo, da budu iskreniji, pošteniji. Dečje duše su toliko čiste i toliko ima od njih da se nauči da čovjek toga nije ni svestan. Po puno toga. Baš što se tiče druženja i poštovanja. Kako biti iskren, kako biti pravi drug, požrtvovan, kako deliti stvari koje imamo, kako biti sretan. Ako je nešto sigurno, onda je to da nas deca uče bezuslovnoj ljubavi. Za sve ostalo, citirat ćemo stihove Ljubivoja Ršumovića. Dete treba da posmatraš, ali mu nemoj na put stati. Što ga pre čovekom smatraš, pre će čovek i postati.